A, došli ste. Da vam kažem. Pao mi je vodokotlić na glavu. Nemoguće. Jeste li sigurni? A naravno sam siguran. Povukao sam kanap i tras. Pade mi na glavu. Evo, baš ovako. Prosto ne mogu da verujem da se to desilo. A šta se desilo? Gospodin Labus misli da mu je pao vodokotlić na glavu. Oh, jeste li sigurni? A prosto ne mogu da verujem da on tako misli. Šta bre misli? Ste vi normalni? Ništa bre ne misli, stvarno mi je pao vodokotlić na glavu. Povukao sam ovako kanapi. Eto, vidiš, Vojo. O, pobogu, pa prosto ne mogu da verujem. Šta ne možete da verujete? Ne može čovek da veruje da gospodin Labus misli da mu je pao vodokotlić na glavu. Da, zaista mi je teško da verujem da gospodin Labus misli da mu je pao vodokotlić na glavu. Pa zašto bi gospodin Labus mislio da mu je pao vodokotlić na glavu? Jeste se vas trojica upoznali u ludnici ili vas organi gonjenja još nisu dovatili? Dokle bre da vam ponavljam, vodokotlić mi je stvarno pao na glavu. Samo sam ga ovako povukao. On izgleda zaista misli da mu je vodokotlić pao na glavu. Ko misli da mu je vodokotlić pao na glavu? Gospodin Labus. Prosto ne mogu da verujem da gospodin Labus misli da mu je vodokotlić pao na glavu. Da, zaista teško je poverovati da gospodin Labus misli da mu je pao vodokotlić na glavu. Ali zašto gospodin Labus misli da mu je vodokotlić pao na glavu? Ako nije jako vukao kanap, nema razloga da misli da je vodokotlić pao na njega, gospodine. Pa terajte se u sto idiotski p***ni matrine i vi vodokotlić ustrani da vas je vodokotlić. Pa koliko puta da vam ponavljam da mi je stvarno pao na... Eto, čovek stvarno misli da mu je pao vodokotlić na glavu. Da nije jako vukao, ne bi mislio. Na mene je jednom pao olimpijski tim Demokratske Republike Nemačke.